Što stojite? Niste rekli. Opet niste rekli. Profesore, evo ja sam seo. Ti si Zlatan. Šta si rekao, Lozaniću? Rekao sam, opet niste rekli. Nisu više pričaš. Šta sam krivo, opet će me zviznuti Maler. Opet advokatišeš, a? Nisam kriv. Ćuti, Maleru. A nikad nisam kriv, samo me bije Maler. Morat ćeš krug oko škole. Šta je bilo? Profesore, mi iz tunela voze kasnije. Šta će s Arkadom? Tupa me ispustio na glavu. Radovac, uspjeli! Doneli ste lepu vest. Ali ko hoće da bude šampion, on mora još mnogo da radi. A ti hoćeš da budeš šampion. Jel' tako? Tako. Jel' tako? Tako. Šta čekaš ti? Da trčim pokazati dok mi drug slavi uspjeh. Trči u njegovu slavu! Izvinite. Ajde ti za njim. Ja? Da u tvoju slavu. 2 kruga, jedan pa još jedan, ajde. Da utvrdiš pređeno gradivo. Ajde ti. Ko nema u glavi, ima u nogama. Ajde. Toliko imam u glavi da će mi otpasti noge. Još jedno trkat će grlo. Istrči grlata. Trčat ćeš koliko te grlo nosi. Idemo napolje. Možemo da se kladimo. Ja se kladim na mene. Neću. Istrči Jankovićka. Profesore, zašto baš ja? Remećenje takmičarskog duha. Samo malo. Deć Mariću. Profesore, idem da trčim 2 kruga oko škole. Trčeš pred Ruodu, Mariću. Ako trče pred Ruodu, on... Vuče kola. Trče dole i reci ostalima da čekaju dok sve ne isteram. Profesore, onda da idem i ja. Ne, ti ne ideš, Mariću, ne. Profesore, bio sam nevaljao. I molim vas da i mene kaznite. Bogoljube. Ti si mi još jedini pouzdan. Hvala vam, profesore. Evo, sjer se ko pocikan cinkarošu. Kneževiću, šta ti misliš? Misliš da si jako pametan. A za sport si glup ko noć. Imam ja svoju disciplinu, profesore, ja trčim u širinu. Umni rad je ništa prema fizičkom. Profesore, umni rad je fizički neizdrživ. Da se ošišaš, znaš! Nesmešno! Pazi! Pozor! Izvine! Nećeš! Kaj tamo! Pekni! Ovo je odmor za učenike, ne za vas! Pažnja! Pej se! Luda kuća! Reci, čekaj, stani. Šta je ti, Ozor? Joj, Bože, gubim dah. A mi daj veštačko disanje, a? Opet se zanotiš. Aha, prema tebi, vidi.